Jednostavno, on je sin Boži i kažu, kao što mi rađamo svoju decu, i Bog je rodio svog sina. To je jedna hula, to je jedno ljudsko, telesno razumevanje ovih nadahnutih tekstova, ali hajde da pogledamo šta u stvari ovi tekstovi govore i šta znači da je Bog tog Mesiju, tog svog sina, rodio. Dragi moji prijatelji, još jednom vas srdačno pozdravljam. Dobrodošli na moj YouTube kanal i dobrodošli u novi video. Jako sam srećan i Bogu zahvalan što možemo ponovo da se družimo i što možemo, ja sam siguran i ubeđen, da koristimo kvalitetno vreme ovog svog prolaznog života, da se bavimo vanvremenskim večnim stvarima, mislima i istinama. Evo nas još jednom u novom videu. U ovom novom videu u kome sam zaželeo da govorim o jednoj jako važnoj temi, a to je ideja o tome ko jeste Isus Hristos. Kao što vidite, predavanje nosi naslov Bogo čovek Isus Hristos. Zašto želim da pričam o toj temi? Jednostavno zato što ima raznih ideja u komentarima ispod mojih predavanja, vidim razno razne komentare koji idu u tom pravcu da potvrde ovu ili onu ideju o tome ko je Isus Hristos. Mnogo ljudi se javlja koji govore da Isus Hristos ne može biti Bog, on je samo sin, on je stvoreno biće, ili kažu neki on je rođeno biće, on nikako ne može biti Bog. Eto, možda zbog tih komentara, a i nekih poruka privatnih koje sam primio, želeo bih da se bavim ovom temom, ali kao i uvek da analiziramo šta Biblija kaže o toj temi, a ne naše neke ideje i koncepcije i predkoncepcije koje smo već prihvatili u ovoj ili onoj crkvi. Usmerit ćemo se ka Bibliji i pre nego što pređemo na samo predavanje, koje će biti veoma opsežno, zato je potrebna puna pažnja, ja vas podsjećam na mogućnost da na mom YouTube kanalu naručite vaš primjerak Biblije besplatno. Biblija je dakle besplatna, jedino što plaćate to su poštanski troškovi. Kao što vidite, u mojoj levoj ruci imam latinično izdanje, u mojoj desnoj ruci imam ćirilično izdanje, tako da šta god da vam odgovara, kontaktirajte me slanjem vaših podataka na mail koji će se nalaziti u opisu ovog videa i kao i uvek i ovog puta ja ću vam vrlo, vrlo rado poslati ovu vanvremensku knjigu, knjigu nad knjigama, koje trebamo da damo punu pažnju svojih života, jer ona je korisna za mnogo šta. Eto, ja bih vas poveo u ovo predavanje, nek nas Bog blagoslovi, zaista je to moja i molitva i želja na početku, jer potreban nam je Duh Sveti kada razmišljamo o ovoj tako važnoj temi, o temi ko je Gospod Isus Hristos, koga nalazimo i u Starom i u Novom Zavetu. Istorija o Isusu ne počinje u Novom Zavetu. Ona tu samo dobija svoj konačni oblik. Mi ne možemo da razumemo Isusovu službu ako čitamo samo Novi Zavet. Postoje grupe hrišćana, čak čitave crkve, vernici koji kažu Stari Zavet je prošao, mi verujemo u Evanđelje, u milost i zato čitamo Novi Zavet. Stari Zavet ne čitamo ili mu posvećujemo manje pažnje. Isusova služba i delo se ne mogu razumeti bez povezivanja sa Starim Zavetom, s prethodnom istorijom Izraela. Novi Zavet prepoznaje u Isusu Božanskog Mesiju Spasitelja, čiji je dolazak najavljen još prilikom pada ljudskog roda u greh. Dakle, kada mi čitamo Novi Zavet, mi samo nastavljamo u Novom Zavetu da čitamo onu priču koju je Bog već počeo da priča još prvim ljudima koji su pali u greh i koju nalazimo i već na prvim stranicama Mojsijevog petoknjižja. Tako da te dve stvari nisu međusobno suprotstavljene. Od pada u greh pa nadalje, detalji o Božanskom Mesiji su postepeno i unapred objavljivani ljudima i dobro su dokumentovani kroz celi Stari Zavet po principu levka. Vidjet ćemo šta taj princip levka podrazumeva. I na osnovu tih objava koje je Bog polako jednu za drugom objavljivao ljudima, ljudi su mogli da steknu određenu sliku o Mesiji, o tome ko je Mesija, nešto o njegovom identitetu i o službi Mesije koju će on imati. Takođe o vremenu Mesijinog
prvog dolaska, ali i o konačnom cilju koji Mesija želi da postigne. O svemu tome mi smo mogli kao ljudi da čitamo ili ljudi kroz istoriju na stranicama Starog Zaveta. Kada govorimo o pojmu Mesije, Mesija je reč iz hebrejskog jezika, mašijah, i ona znači pomazanik ili onaj koji je pomazan. Vodi poreklo od glagola mašah, što znači pomazati svetim uljem. E kad govorimo o pomazanju u Starom Zavetu, taj čin pomazivanja uljem je bio jedan simbolički prikaz uvođenja neke osobe u određenu službu. Bilo da je to sveštenik, recimo Aron ili Samuilo, prorok i sveštenik, ili bilo da je u pitanju bio car. Svejedno, sve te ličnosti, odnosno sve te službe, su zahtevale pomazivanje. I mi nalazimo u Svetom pismu izraz mašijah sa malim m, odnosno mesija sa malim m, a to su svi oni ljudi kojima je dodeljeno ispunjenje nekog od spomenutih zadataka. Međutim, mi u Svetom pismu nalazimo i jednog posebnog mesiju. U različitim tekstovima različitih knjiga Staroga Zaveta mi nalazimo mesiju sa velikim M, a to je posebna osoba koja dolazi od Boga s posebnim zadatkom da spasi čovečanstvo koje je upalo u greh. Zašto kažem sa velikim M? Jednostavno zato što se iz konteksta tih tekstova vidi da to nije običan pomazanik, običan sveštenik ili kralj ili prorok, već je to jedna božanska ličnost. I u mnogim tekstovima taj koncept je prisutan čak i kad se on ne spominje direktno. I u Novom Zavetu mi imamo ekvivalent hebrejske reči mašijah, a to je reč Hristos. I ono što je zanimljivo i jako važno da razumemo, mnogi ljudi to ne razumeju, kada kažemo Isus Hristos ili Isus Hrist, to nije ime i prezime jedne osobe, već naše ispovedanje vere. Kad mi kažemo Isus Hristos, mi kao da kažemo za nas je Hristos Isus. Znači, Isus je taj Mesija, Isus je taj pomazanik sa velikim M, taj veliki Mesija koga Bog od Edema, od prvih ljudi pa nadalje obećava ljudskom rodu i u kome je spasenje od greha. Često se postavlja pitanje kad govorimo o Hristu kao Mesiji, kako ili zašto Jevreji nisu prepoznali Mesiju Isusu iz Nazareta. Ja mislim da to nije dobro pitanje, zato što postoji stereotip koji je pogrešan, a to je ideja da su svi Jevreji odbacili Isusa kao Mesiju i da ga još uvek svi Jevreji danas odbacuju. Bez Jevreja kao naroda mi ne bismo imali nadahnute spise koje nam je Bog dao preko tog izabranog naroda. Također ne bismo imali velikane vere o kojima učimo i čitamo i ne bismo imali mnoge učene i duhovne ljude u istoriji. Dakle, to nije dobra ideja i misao da su Jevreji kompletno odbacili Hrista. Upravo su prvi Isusovi učenici, to je strana crkva, bili Jevreji koji su njemu prepoznali Mesiju. Nažalost, neki drugi Jevreji to nisu učinili. Stoga je pravo pitanje koje mi treba da postavimo kada govorimo o Hristu kao Mesiji i njegovom prepoznavanju od strane Jevreja, kako ili zašto neki Jevreji nisu prepoznali Mesiju u Isusu? To je ono važnije i ispravnije pitanje. Zato što postoje ljudi koji su zaista prepoznali Hrista kao Mesiju. Neki savremeni Jevreji veruju Hrista kao Mesiju, prihvataju ga i mi ih nazivamo mesijanski Jevreji. Neki drugi savremeni Jevreji, nažalost, ne prihvataju Hrista i možemo reći da i značajan broj Jevreja danas je sekularan i uopšte ni ne razmišlja o Bogu pa ni o Hristu, tako da ne možemo govoriti o svim Jevrejima kao onima koji su odbacili Hrista. Međutim, i ostali nehrišćani pa i sami hrišćani nisu izuzeti od tog odgovora kada se radi o prihvatanju i odbacivanju Isusa. Da li mi odbacujemo ili prihvatamo Isusa kao božanskog Mesiju? I nama se to pitanje prepoznavanja Mesije i to božanskog Mesiju Isusu Hristu iz Nazareta danas postavlja. Zato kažemo da je to opšte ljudski i sve vremenski izazov za sve nas. Ne sme se ograničiti samo na jedan narod ili na jedno vreme. Zato smatram da je jako važno
da postavimo jedno pitanje u ovom pravcu kada govorimo o Jevrejima koji su odbacili i onima koji su ga prihvatili kao Mesiju. Postavljamo pitanje zašto su neki u Isusu prepoznali obećanog božanskog Mesiju, a neki drugi nisu. Šta je bio kriterijum koji je razdvojio ove dve grupe ljudi? Ključ su ova sljedeća pitanja. Ko je Mesija prema spisima Starog Zaveta? Šta je prema Starom Zavetu zadatak koji Mesija treba da obavi? I treće pitanje, kako prema Starom Zavetu Mesija treba da obavi taj zadatak? Mnogi ljudi danas, mnogi hrišćani kažu, ah, Jevreji su odbacili Isusa Hrista, iako celo pismo govori o njemu. Međutim, nije samo pitanje važno da li mi odbacujemo ili prihvatamo Isusa Hrista, već na koji način mi njega prihvatamo. I ovdje ja vidim jednu opasnost za današnji svet, za današnje hrišćanstvo. Mnogi ljudi s kojima se srećem, nominalno su hrišćani, prihvataju Hrista kao Mesiju, ali to mesijanstvo kojemu oni pridaju nije ono biblijsko mesijanstvo o kome Biblija govori kada kaže određene stvari o Hristu. Šta Biblija Starog Zaveta kaže o Hristu? Koji je identitet i zadatak tog božanskog Mesije? On mora biti prema Bibliji Bogo čovjek da bi mogao spasiti ljude, da bi mogao biti most nad ponorom greha koji razdvaja čovjeka i Boga, da bi mogao da bude one lestve koje dotiču nebo i zemlju. On mora po Bibliji biti Bogo čovjek. I njegova suština, njegovog zadatka, identiteta nije samo to da je on Mesija, pomazanik koji treba da umre umjesto nas i da osigura spasenje. Mnogi hrišćani, nažalost, stali su ovdje na ovom momentu, na ovoj fazi, i to je za njih ceo plan spasenja. Iako Stari Zavet i Novi Zavet otvoreno govore da identitet i zadatak Mesije su nešto mnogo šire. Dakle, prva faza je podrazumevala u zadatku Mesije da osigura spasenje svojom zameničkom smrću i svojom žrtvom. Međutim, Biblija ide korak dalje i kaže da to spasenje koje je osigurano njegovom žrtvom sada treba biti primijenjeno. On je također opisan i kao sveštenik i posrednik pred Bogom između ljudi i Boga i također kao sudija, što on čini u drugoj fazi plana spasenja. I također taj božanski Mesija izvršava na kraju spasenje kada obnavlja novo nebo i novu zemlju i kada se zacaruje ili zakraljuje u toj trećoj fazi kada će sve biti obnovljeno. To je ceo plan spasenja. I kao takvog trebamo i da ga prihvatimo. Dakle, Mesija nije završio svoju službu, ona se nastavlja dalje nakon taj posebni pomazanik, taj Mesija sa velikim M, ima i dalje zadatak koji obavlja da bi bio ostvaren taj Božji plan spasenja, da se obnovi ono što je greh narušio, i novo nebo i novu zemlju i ljudi da budu obnovljeni po obličju Božjemu. Kako to izgleda kada gledamo dinamiku sprovođenja tog Božjeg plana? Evo ukratko. Prvi ljudi su u Edemu pali u greh. Bog je došao ka njima i objavio im svoj plan spasenja i pojasnio im. To je činio, objavljivao i pojašnjavao i kasnije kroz generacije. I ljudi su čekali tog obećanog Mesiju. I onda, kada se navršilo vreme, Hristos kao Mesija, kao žrtva, dolazi. To je prvi Hristov dolazak i tada on biva prinet na žrtvu po reči Božjoj. Međutim, mi vidimo dalje da kada Hristos govori sa svojim učenicima, on kaže, ja ću biti uhapšen, ubijen od strane ljudi i kaže, vaskrsnuću treći dan, ali ne bojte se, ja idem da pripravim za vas mesto, ka ocu svome idem i kad pripravim mesto, opet ću doći i uzet ću vas k sebi. Dakle, od njegovog vremena žrtvovanja do njegovog drugog dolaska ostaje period također čekanja, kada Mesija posreduje pred Bogom za ljudski rod i poziva se na svoju žrtvu. I mi danas smo u toj fazi, mi čekamo da se Mesija ponovo vrati, taj božanski Mesija, Gospod Isus Hristos, po drugi put. Mi čekamo drugi Hristov dolazak, nakon koga će se desiti potpuna obnova, obnova ove zemlje, obnova neba, ali sada bez greha. I tako izgleda taj celoviti biblijski plan spasenja kako nam ga je Bog objavio preko proroka i preko apostola. Kada govorimo o ovoj fazi
objave i pojašnjavanja, kada govorimo o ovom momentu, kada Bog objavljuje svoj plan spasenja, objavljuje svoj plan o tom Mesiji kada ga pojašnjava, mi vidimo da u istoriji ljudskog roda ta objava i to pojašnjenje išlo polako i mi vidimo da taj Mesija koji je došao, mi verujemo da je to Isus Hristos, on ima svoju genealogiju, znači svoje poreklo. On je Adamov sin, on je Sitov sin, on je Nojev sin, on je Simov sin, on je Avramov sin ili potomak, Isakov sin ili potomak, Jakovljev, Judin, kasnije mnogih drugih, pa i Davida i na kraju dolazimo do Gospoda Isusa Hrista. Zato ne treba da nas čudi početak Matejevog evanđelja, jer Matej kao Jevrejin referira na ono sve prethodno obećano u Starom Zavetu od strane Boga, da će Mesija biti to seme i Adamovo, seme ženino ili Evino, seme Avramovo i seme mnogih drugih, pa i Davidovo i ostalih. I onda kaže, pleme Isusa Hrista, sina Davidova, sina Avramova. I kada smo pomenuli onaj princip levka, kako je Bog to objavljivo i vodio ljude ka toj istini o Mesiji koji će doći, šta taj levak u stvari podrazumeva? Vidite, kada su Adam i Eva načinili greh, Bog je objavio da će iz žene, njen potomak će biti spasitelj koji će izbaviti ljude od greha. I kasnije, kako se ljudski rod širi, povećava se konfuzija na neki način gde će biti taj Mesija, iz kog kolena, iz kog naroda, iz kog roda. Međutim, Bog je suzio principom levka taj izbor, jer je Adamu rekao da će to biti njegov sin. Naravno, Noje kao jedini preživeli iz prepotopne generacije morao je biti nosilac tog semena, odnosno iz njega će izaći Mesija, iz njegovih također potomaka. Avramu je Bog to obećao, Isaku, Jakovu, Judi, čak i Davidu. I kako se sužavala ta loza, tako smo u jednom trenutku došli do tog božanskog Mesije. I ono što je meni zanimljivo, Jevreji onog vremena su mogli iz pisma da razumeju i vreme Mesijinog dolaska, prvog Mesijinog dolaska, i odakle će on doći, jer je Bog pojašnjavao i objavljivo sve te informacije. I kada posmatram onaj događaj kada Isus sreće dva razočarana učenika na putu za Emaus, zanimljiv je ovaj tekst i zato ću ga pročitati, kaže Isus toj dvojci razočaranih ljudi koji kažu mi smo mislili da je taj Hristos, odnosno taj Isus, Mesija koga smo čekali, ali nažalost, evo tri dana od kako su gubili, oni razočarani idu, a Isus onda njima kroz pismo počinje da pojašnjava. O bezumni i sporog srca da verujete svemu što su govorili proroci. Nije li trebalo da Hristos to pretrpi i da uđe u svoju slavu? I kaže tekst, počevši od Mojsija i svih proroka, tumačio im je šta u svim pismima stoji o njemu. I reče im, ovo su reči koje sam vam rekao dok sam bio sa vama, da treba da se ispuni sve što je meni napisano u zakonu Mojsijevom, prorocima i psalmima. Dakle, zakon Mojsijev, proroci i psalmi su puni evanđelja, puni istine o Hristu, božanskom Mesiji koji treba da dođe. Zato ne trebamo Stari Zavet odbacivati kao nešto gde nema evanđelja. Stari Zavet je prepun evanđelja. I dragi moji, jedna zanimljiva stvar, to je jedini spis iz koga su apostoli propovedali svoje evanđelje, dok nije uspostavljen mnogo kasnije kanon Novog Zaveta. Apostol Pavle propoveda iz tih spisa Starog Zaveta. Hristos propoveda evanđelje o sebi iz spisa Starog Zaveta i cela crkva prva propoveda i širi istinu o Hristu Spasitelju iz Starog Zaveta, jer tada drugih spisa ni nema. Evo šta kaže apostol Pavle. Obznanjujem vam, braćo, evanđelje koje vam propovedah, koje i primiste, u kojem i stojite, po kojem se i spasavate ako držite reč koju sam vam evanđeljem propovedao, osim ako uzalud uzverovaste. Jer predadoh vam ponajpre ono što sam i sam primio, da Hristos umre za grehe naše po pismima i da bi ukopan i da bi vaskrsnu treći dan po pismima i da se pokaza Kifi zatim dvanestorici. Jel primećujete koliko je važno da razumemo i poznajemo spise Starog
i Novog Zaveta, reč Božju koju nam je Bog otkrio. Jer sve se dešava po Božjoj moćnoj, tačnoj, istinitoj proročkoj reči. I zato sam ja alergičan na ljude koji relativizuju pisma, koji uzdižu tradiciju iznad pisma ili koji stavljaju pod istu ravan te dve stvari ili uzdižu nekog čoveka iznad jasnih objava svete Božije reči koje imamo zapisane u svojim svetim pismima. Jako je važno da se držimo reči jer je sve zapisano i sve se ostvaruje kao što je Bog kazao. Pogledajte odakle je apostol Pavle u to vreme propovedao silno evanđelje o Hristu. Prošavši Amfipolj i Apoloniju, dođoše u Solon gde bijaše jevrejska sinagoga. I Pavle po svome običaju uđe k njima, te je tokom tri subote raspravljao s njima polazeći od pisama. Razlagao je i dokazivao kako je trebalo da Hristos pretrpi i vaskrsne, da je taj Mesija, da je taj Hrist, Isus kojega vam ja propovedam, kaže apostol Pavle. Po kojim pismima je on to propovedao? Iz kojih pisma? Pa jedino iz Starog Zaveta, Mojsijevi zakoni, psalmi i proroci, jer to jedino tada postoji kada apostol Pavle propoveda. Novozavetne knjige će malo kasnije početi da se pišu i da se polako kasnije tek stvara kanon Novog Zaveta. Dakle, mi imamo tri dela Starog Zaveta. To je bila Biblija Isusovog vremena. Petoknjižje, pet knjiga Mojsijevih, proroci, bilo da su rani ili kasni, i imamo spise, a pri tome se podrazumevaju psalmi i mudrosne knjige. Kada govorimo o identitetu božanskog mesije, biblijskog mesije koga su ljudi iz Božjeg naroda trebali da očekuju, verujući Božjim obećanjima, moramo biti pošteni i reći da priroda zadatka koji Mesija ima pred sobom je spasenje od greha i taj zadatak zahteva da Mesija bude božanska osoba. To ne može biti stvorenje. Samo stvoritelj sveta može biti spasitelj ili pomazanik za spasenje sveta. I takođe, Mesijino delo je delo obnove onoga što je uništeno grehom. Njegov zadatak je novo stvaranje. Evo, sad ćemo proći kroz sve ove delove Starog Zaveta i kroz Petoknjižje i kroz psalme i kroz proroke da vidimo kako Bog objavljuje silno o tom Mesiji i vodi nas ka toj velikoj nadi čovečanstva. Kada govorimo o postanku, ne možemo da ne pomenemo prvu objavu Evanđelja koju je sam Bog propovedao prvim ljudima koji su pali u greh. To je tekst u trećem poglavlju, u 15. stihu, prve Mojsijeve, gde Bog izriče sud nad zmijom, to je Sotonom, posle toga što je ona prevarila ljude. To je ovaj tekst. Još mećem neprijateljstvo između tebe i žene i između semena tvoga i semena njezinoga, ono će ti na glavu stajati, a ti ćeš ga u petu ujedati. Šta mi ovde vidimo? Vidimo da je taj Mesija ženin potomak, dakle on će biti ljudsko biće. Ali takođe vidimo i njegovu nadmoć nad zmijom ili nad Sotonom, jer on će zgaziti glavu zmiji i vidimo da je on božansko biće. Takođe, cilj koji je stavljen pred tog Mesiju i koji on ima na svojim bedrima, od Boga dat, biće spašavanje ljudi od Sotonine vlasti. I vidimo takođe da postoji neprijateljstvo koje će Bog uspostaviti između potomka ženinog i zmije, između ženinog potomstva i zmijinog potomstva. A metod koji se ovde prorokuje da će biti metod uništenja Sotone, a to je drobljenje glave, vidimo da taj metod će dovesti i do ličnog stradanja Mesije. To je ono ujedanje zmije, od strane zmije za petu Mesiju. I mi vidimo da je Eva, recimo, razumela to evanđelje i razumela je tu ideju da taj Mesija mora biti božansko biće. Gde mi to vidimo? Pa vidimo u trenutku kada ona rađa svog prvog sina i ona kaže, jer je očekivala da će to brzo da se ispuni, rodila sam čoveka Jahvea ili Gospoda. Znači, ona je verovala da to dete koje će roditi, već to prvo dete, će biti taj obećani Mesija koji je božanske prirode, koga je Bog
obećao i da će tada jako brzo se sve obnoviti i rešiti po Božjem obećanju. Nažalost, ne samo da to nije bio Mesija, nego je taj sin za koga se nadala da on to jeste, bio prvi ubica koji je ubio svog brata Avelja. I kada ona rađa drugog svog sina, umesto Avelja, ona kaže, Bog mi dade drugog potomka, drugo seme ili zera umesto Avelja koga ubi Kain. Ona je jednostavno rečeno verovala u Božje obećanje. To obećanje da će božansko biće, ali i ljudsko, koje će biti njen potomak, koji će iz nje izaći, biti onaj koji će rešiti problem koji je greh stvorio, koji su oni upali. To je jasno iz hebrejskog izveštaja koji mi imamo priliku da čitamo. Kada govorimo dalje o toj Božjoj objavi, mi vidimo da Avramu Bog takođe obećava da će u Avramu ili Avramom biti blagoslovena sva plemena na zemlji i kaže semenom tvojim ili potomkom tvojim bit će blagosloveni svi narodi zemaljski jer si poslušao glas moj. I Avramu je rečeno da će njegov potomak biti onaj koji će rešiti problem greha. Seme, potomak, zera, kako se na jevrejskom kaže, je isti taj potomak koji je i Bog obećao Adamu i Evi u Postanku 3.5. Takođe, neprijatelj će od strane tog potomka biti poražen i takođe je i kasnijim generacijama, dakle Isaku, Jakovu, obećano da će u tom potomku njihovom biti blagosloveni svi narodi zemaljski. Recimo, Jakovu je rečeno, a tobom i potomstvom ili semenom tvojim blagoslovit će se svi narodi zemaljski. Bog objavljuje u tom potomku, u tom semenu Evinom, Avramovom, Isakovom, Jakovljevom, bit će blagoslov svim ljudima na ovoj zemlji. Kada Jakov, recimo, blagosilja svoje sinove, on kada dolazi do Jude, govori jednu zanimljivu stvar. Mi znamo da Gospod Isus Hristos vodi poreklo od Judinog plemena. Kaže, od Jude se neće udaljiti vladalački štap od nogu njegovih dok ne dođe onaj kome pripada, Šiloh. I njemu će narodi se pokoravati. Dakle, ovaj Mesija u Petoknjižju je također Judin potomak. On dolazi iz Judinog plemena, on je vladar, dakle ima kraljevska dimenzija tu. Sveopšta vladavina je Judinog kralja o kojoj se ovde govori. I zanimljivo je, kada čitamo određene druge knjige iz Starog Zaveta, mi vidimo da jedino Hristos može da ispuni ovo proročanstvo, zato što mi prepoznajemo kod Judinih kraljeva nemoć da postignu taj ideal o kome Bog govori. I takođe zanimljiv je jedan tekst koji ćemo sada pročitati u Zahari 9:9-10, koji govori o toj sveopštoj vlasti tog Judinog mesijanskog kralja. Pazite šta kaže taj tekst. Raduj se mnogo kćeri Sionska, podvikuj kćeri Jerusalimska. Evo car tvoj ide k tebi, pravedan je i spasava. Krotak i jaše na magarcu i na magaretu mladetu magaričinu. On će kazivati mir narodima i vlast će mu biti od mora do mora i od reke do krajeva zemaljskih. Mi vidimo da će ovaj božanski Mesija imati večno carstvo, večnu vlast i vlast koja se proteže na sve narode, sve jezike i sva kolena. Kada idemo dalje kroz Petoknjižje i uđemo u knjigu Izlaska ili knjigu Levitskog zakonika, mi vidimo da se tu pominje i još jedna dimenzija tog Mesije, a to je žrtva i posrednik, to jest sveštenik. I ovaj koncept se razrađuje iz Postanka 3. poglavlja 21. stiha, da je sam Bog u slici otkrio tu dimenziju Mesije, to jest da će on biti ta prava žrtva koja će pomiriti Boga i ljude. Kaže tekst, načini Gospod Bog Adamu i ženi njegovoj haljine od kože i obuče ih u njih. Ovde vidimo prvu tu slikovitu ideju, odnosno prikaz, kako će izgledati taj zadatak tog Mesije. Očigledno on će biti žrtva koja će biti žrtvovana. Ove haljine simbolično predstavljaju njegovu pravednost kojom će ljudi koji su goli i grešni biti od strane samog Boga kroz Božji plan spasenja obučeni u pravednost i na neki način spaseni od greha.
Mi ovde vidimo, kada govorimo o ovom konceptu žrtve i posrednika, da ceo Levitski zakonik govori da bez prolivanja krvi nema oproštenja greha i ovde je detaljno razrađen taj koncept zamene i posredovanja između grešnika i svetog Boga i jako je važno da razumemo da ove knjige jasno govore da se čovek ne može spasiti svojim delima, svime onime što ili bilo čime što on radi, to mora da učini spasitelj. Kad kažem spasitelj, ne mislim na nekog običnog čoveka, nego spasitelj sa velikim S, a pri tome podrazumevam nekoga koji je savršeni čovek, savršena žrtva i ko na savršen način može da posreduje između savršenog i pravednog Boga i grešnih ljudi. A naravno, to može samo Gospod Isus Hristos. Vi znate da u Starom Zavetu, u četvrtoj knjizi Mojsijevoj, u 24. poglavlju, nalaze se oni poznati stihovi kada Valak, car Moavski, želi da prokune Izrael i dovodi Valama i tera ga na neki način, nagovara ga da prokune Izrael. Valamovo proročanstvo, kada on govori o Izraelu kao narodu, u jednom trenutku Valam, proričući, vidi nekoga, to je očigledno taj Mesija, taj božanski Mesija, Hristos, i on kaže, kada ga gleda u napred proročkim očima, kaže, ja ga vidim, ali ne sada, gledam ga, ali ne baš izbliza, izaći će zvezda iz Jakova i ustaće palica iz Izraela koja će razbiti knezove Moavske i razoriti sve sinove Sitove. Šta mi ovde vidimo? Kada on gleda u Božji narod, u budućnost, u to obećanje koje je Bog dao, Bog Duhom Svetim njega nadahnjuje da gleda tu nadu, da gleda tu nadu koju je Eva trebala da gleda, koju je Avram trebao da gleda i svi verni u prošlosti, a to je taj neki posebni koga on vidi, koji je, kako ovde kaže, onaj koji je i božanska ličnost, kaže zvezda iz Jakova, ali je, kaže, i ljudska ličnost jer je potomak Jakovljev. On ima žezlo, očigledno je u pitanju kraljevski autoritet i zanimljivo je, pominje se i razbijanje glave neprijateljima, opet referenca na ono što je Bog kazao u 1. Mojsijevoj 3.15, da će taj ženin potomak stati na glavu neprijatelju Boga i ljudi, a to je zmija ili Sotona. I naravno, on će ustati iz praha, a to je slika Vaskrsenja. Mi vidimo kako je Bog savršeno objavljivo kroz petoknjižje i najavljivo tog Mesiju. I sad bih volio da vam pokažem tekst koji se često od strane muslimanskih vernika zloupotrebljava, kada oni žele da kažu da i sam Mojsije prorokovao o tom posljednjem proroku Muhamedu. Oni često citiraju ovaj tekst iz pete knjige Mojsijeve ili ponovljenog zakona, 18. poglavlja, 15. stiha do 19. stiha, koji kaže: proroka isred tebe, između braće tvoje podignuće ti Gospod, tvoj Bog, njega poslušajte, proroka ću im podignuti između braće njihove kao što si ti, i stavit ću reči svoje u usta njegova i kazivat će im sve što mu zapovedim, ako god ne bi poslušao reči mojih koje će on govoriti u ime moje, od toga čoveka ću ja tražiti. I oni često citiraju ovaj tekst da kažu da se ovaj tekst odnosi na Muhameda, a u stvari ovaj tekst se odnosi na Hrista, koji jedini može da izvrši u potpunosti ovu, možemo reći, službu posrednika i Mesije. Taj prorok je kao Mojsije. On je posrednik između Boga i ljudi jer je nemoguća direktna komunikacija bez njega. On podučava narod zaboravljenim Božjim vrednostima, ukazuje na grehe, poziva na reformu života, ukazuje na pravi put kojim se treba hoditi, zauzima se za narod i osigurava potrebno vodstvo. I zanimljivo je, on je na poseban način podržan od strane Boga i ko njega odbaci, odbacuje Boga i izlaže se večnoj osudi. Dakle, ko Hrista odbaci, izlaže se večnoj osudi, jer Duh Sveti vodi ljude ka Hristu kao jedinom temelju spasenja ljudi i Boga. I naravno, i kasnije u različitim drugim knjigama Bog je objavljivao istinu o tom Mesiji u slikama ili direktno, recimo u ranim prorocima u Samuilovoj knjizi, kada David želi da podigne Bogu hram,
Bog kaže da će on Davidu načiniti kuću, kaže podignuću seme tvoje nakon tebe, koje će izaći iz utrobe tvoje, utvrdiću presto njegov do veka, ja ću mu biti otac i on će mi biti sin. Očigledno se ovde ne radi o Solomonu ili nekom drugom nasljedniku Davidovom, zato što će presto ovog Davidovog nasljednika biti utvrđen do veka, i on će biti seme Davidovo. I ovo se dešava u kontekstu Davidove namere, kao što rekao, da Bogu sagradi hram ili dom. U tom trenutku dešava se preokret, Bog kaže nećeš ti graditi meni hram, izgradit će ga tvoj sin Solomon, ali onda Davidu Bog kaže ja ću tebi napraviti dom, ja ću tebi dom ili dinastiju, bajit, uspostaviti. Bog to obećava i onda pominje seme Davidovo preko koga će on to učiniti, on će, kaže, sazidati moj dom. I zanimljivo je, večna vladavina tog Davidovskog kralja se pominje. Mi tu vidimo da to ne može biti Solomon ili neko drugi od ljudi, već je to Hristos koji je Davidov potomak. I naravno koristi se ona posebna terminologija koja se vrlo često koristi kada je Mesija u pitanju, a to je terminologija oca i sina. I naravno, kada posmatramo sve ovo što smo do sada kazali, mi vidimo da će taj Mesija biti ženin, Avramovo, Isakov, Jakovljev, Judin i Davidov potomak. Dakle, potomak svih tih ljudi. Ali kada idemo dalje kroz Bibliju, sve jasnije i jasnije da taj Mesija mora biti ne samo ljudsko stvorenje, nego mora biti sami Bog. I gledajte kako to jasno nalazimo u kasnijim prorocima. Recimo, u proroku Isaiji, čija je knjiga puna ovakvih objava. Mesijina priroda prema Isajinoj knjizi je božanska. On predstavlja Boga čoveka iz Davidove te kraljevske loze. I u 7. poglavlju i 14. stihu Isajine knjige tekst kaže zato će vam sam Gospod dati znak. Eto, devica ili devojka će zatrudneti i rodit će sina i nadenuće mu ime Emanuilo. A znate šta Emanuilo znači? Emanuilo znači s nama Bog. Šta mi vidimo u ovom tekstu? Ko će biti taj Mesij? Šta iz ovog teksta možemo zaključiti o njemu? Nadprirodno rođenje u pitanju. Devica će ga roditi. On je sin, čovek, ženin potomak. I to je direktna referenca na 1. Mojsijevu 3.15. Ali on takođe i božanska osoba. Jer on će biti s nama Bog. Dalje, u Isaiju 9. poglavlju 6. stihu do 7. takođe imamo još možda jasniji tekst o ovoj božanskoj dimenziji Mesije. I tekst kaže u Isaiji 9. Jer nam se rodi dete, sin nam se dade, kojemu je vlast na ramenu, ime će mu biti divni savjetnik, Bog silni, otac večni, knez mirni, bez kraja će rasti vlast i mir na prestolu Davidovu i u carstvu njegovu, da se uredi i utvrdi sudom i pravdom, dokle, kaže Božja reč, doveka. Doveka, večno. On, taj Mesija, je čovek, dakle, sin nam se rodio, ali on i Bog. On je savjetnik divni, Bog silni, otac večni, knez mirni. Dakle, večna vlast kralja iz Davidove loze se ovde pominje. Loze koja će, kaže, na kraju večno vladati u miru i pravednosti, a to može učiniti samo taj posebni sin Davidov, taj posebni čovek sa velikim Č, Bogo čovek Isus Hristos. Kada posmatramo dalje Isajinu knjigu, vi znate da tekst koji će citirati Jovan Krstitelj, kada ga pitaju ko si ti, on kaže, ja sam glas u pustinji onoga koji viče, pripravite put Jahveu, pripravite put Bogu našemu. Naravno, mi znamo da je Jovan pripravljao put Gospodu Isusu Hristu. Iz tih tekstova možemo videti da je taj neki Mesija o kome celo pismo Starog i Novog Zaveta govori zapravo sami Gospod Bog. U Isaiji 49 do 11 kaže se da Gospod Bog je pastir svome narodu, a mi znamo da je Isus sebe nazvao pastirom dobrim. I takođe, kada gledamo recimo 61. poglavlje knjige proroka Isaije, kada kaže tamo poznati tekst Duh je Božiji na meni, Bog me je pomazao, i onda kada čitamo dalje u tom tekstu 61.1 do 3,
šta će on učiniti, zašto je pomazan, kaže da objavim evanđelje siromasima, da izvedem ljude iz tamnice, da, kaže, siromašnima se propovede evanđelje, slepima da se otvore oči i tako dalje i tako dalje. Mi vidimo da to Hristos u svome iskustvu, životu i službi ostvaruje. Propoveda ugroženima i vraća smisao u njihov život. I ono što je zanimljivo vezano za Isajinu knjigu, to su poznate četiri pesme o sluzi gospodnjem u 42. u 49. u 50. i kulminacija u 52. do 53. poglavlja, gde se pominje onaj poznati tekst o Mesiji, stradalniku, koji je kao ovca na zaklanje vođen, koga Bog bije radi naših greha, ali koji nakon vaskrsenja i nakon ustajanja biva radostan jer vidi plod svoje službe. U tim pesmama o sluzi gospodnjem, naravno, kada pažljivo posmatramo, mi vidimo da su to tekstovi koji govore o Hristu kao Mesiji i da jedino Hristos ispunio u svome životu te tekstove i ta proročanstva. I takođe, na kraju Isajine knjige vidimo nešto o Mesijinom sudu, dakle, ideju da nepravda i zlo neće večno trajati, da će Mesija intervenisati i da će odvojiti svoje sledbenike od zlih neprijatelja na kraju istorije, da će biti izvršen sud i konačno uklanjanje greha. Sve je to zapisano i naravno imamo takođe u 2., 4., 11., 35., 65., 66. poglavlju proroka Isaije tekstove proročke koje govore o tom carstvu Mesijinom. Kakvo će to carstvo biti koje će se desiti naravno kada zemlja bude obnovljena, kad se Hristos drugi put bude vratio. Vidimo da je obnovljeno i ljudsko društvo, da je obnovljena i priroda, da vlada harmonija, da su stanovnici tog kraljevstva čisti, sveti, da nema tragova greha i naravno zaključujemo da su to tekstovi koji govore o novom nebu i novoj zemlji i da jedino u Hristu mogu da se ostvare. Kada gledamo psalme, psalmi su puni mesijanskih tekstova koji takođe potvrđuju tu bogočovečnost ili i božansku i ljudsku prirodu Mesije. U psalmu broj 2 tekst kaže: ustaju carevi zemaljski i knezovi se skupljaju na Gospoda i pomazanika njegovog. Ja sam, kaže Bog, pomazao cara svoga na Sionu, na svetoj gori svojoj. Kazivaću naredbu gospodnju, on reče meni, ti si sin moj, ja te sada ili danas, u nekim drugim prevodima kaže, ja te danas rodih. E sad, ovo je zanimljivo, ja bih ovde zastao, ovo je zanimljiv tekst. Mnogi danas hrišćani postoje, sve ih je više, nažalost, koji govore da je Mesija, odnosno Hristos, rođen od oca. A to znači da je bukvalno rođen. Kao što čovek ima svoje dete pa ga rodi, tako i Bog ima svoje dete pa je rodio Hrista. I Hristos nije Bog u pravom smislu te reči, kao što je Bog otac. Jednostavno, on je sin Boži. I kažu, kao što mi rađamo svoju decu i Bog je rodio svog sina. To je jedna hula. To je jedno ljudsko, telesno razumevanje ovih nadahnutih tekstova. Ali hajde da pogledamo šta u stvari ovi tekstovi govore i šta znači da je Bog tog Mesiju, tog svog sina, rodio. Da vidimo šta sama Biblija kaže. Šta znači ja te danas rodih? Pre svega da kažemo da ovaj psalam broj 2 predstavlja inauguraciju Mesije za cara. Otkriva njegovu univerzalnu vlast nad svim narodima i govori o odnosu oca i sina, odnosa Boga i Mesije, i poziva naravno na poštovanje sina. Ko ne poštuje sina, u psalmu kaže Bog će imati s njim parbu. I ono što je zanimljivo kada gledamo nadahnute apostole, kako oni razumeju ove tekstove, mi vidimo da u delima apostolskim Petar i Pavle ovaj psalam koji pripisuju Davidu primenjuju ne na rođenje Hristovo, ne na neki trenutak kada je negde u večnosti daleko je otac rodio sina, ne, oni ove tekstove primenjuju na Hristovo vaskrsenje. I oni to gledaju kao ostvarenje tih proročanstava o Mesiji i mesijanskoj službi koju će Mesija imati, a ne na njegovo praporeklo. I sad ćemo videti te tekstove. Kaže, koji ustima Davida sluge svojega reče, zašto se bune neznabošci? Zaista se, kaže, sabraš u ovom gradu na svetog sina tvoga Isusa koga si pomazao
Irod i Pontijski Pilat s neznabošcima i s narodom Izraeljevim da učine što ruka tvoja i savet tvoj unapred odredi da bude. Na šta primenjuje Petar ovaj drugi psalam? On to primenjuje na Hristovo ubistvo, ali i vaskrsenje, sve ono kaže što je Otac unapred odredio da će biti. Ili recimo apostol Pavle u Delima 13 kaže: "I Bog ga vaskrse iz mrtvih i mi vam javljamo obećanje koje je bilo ocevima našim, da je ovo Bog ispunio nama, deci njihovoj podignuši Isusa, kao što je i napisano u drugom psalmu: Ti si sin moj, ja te danas rodih." Mi vidimo da apostoli primenjuju ove tekstove na Hristovo vaskrsenje, a ne na njegovo rođenje negde u nekom trenutku u večnosti. U psalmu 16 govori se o tome da taj Mesija božanski neće videti truljenje u grobu. Jednostavno, on će biti vaskrsnut, on je svetac Boži koji neće videti truljenje. I u drugom poglavlju dela apostolskih i u 13. poglavlju dela apostolskih Petar i Pavle to primenjuju na Hrista i kaže: David se nije popeo na nebo, David je u grobu do današnjeg dana, onaj čije telo nije videlo trulost je, kaže, Isus Hristos u kojega mi verujemo. Naravno, 22. psalam, probodene noge i ruke, deljenje haljina, sve se to pominje i mi tu vidimo Mesiju. Ili recimo, zanimljiv je psalam broj 40. Kaže tekst: "Žrtve i darova nećeš, ti si mi uši otvorio, žrtve paljenice i koja se za greh prinosi ne tražiš. I potom rekoh, evo idem, kao što je u knjizi pisano za mene, hoću činiti volju tvoju, Bože moj, i zakon je tvoj meni u srcu." Kao da ovaj Mesija izgovara ove tekstove i kaže: evo ja idem, kao što je u knjizi ili u početku knjige pisano za mene. Te žrtve i ti darovi su samo slika, ti to ne želiš, Bože. Evo, meni si telo pripravio, ja ću, kaže Mesija, da izvršim volju tvoju. U mnogim drugim psalmima vidimo da je Mesija izdat od neprijatelja, da je prodat, da je ubijen na jedan specifičan način, da će njegove ruke i noge biti probodene. Ili recimo u 45. psalmu, u kome se takođe pominje Mesija i njegova služba, pogledajte šta tekst kaže u 6. i 7. stihu: "Presto je tvoj, Bože, presto večan i nepokolebljiv. Skiptar je carstva tvojega, skiptar pravde. Ljubiš pravdu, mrziš na bezakonje. Toga radi pomazate, Bože, Bog tvoj, uljem radosti, više nego drugove tvoje." Šta mi ovde vidimo u ovom 45. psalmu? Ovo je pesma o zacarivanju Mesije. Taj Mesija je Bog, koga Bog pomazuje. Ali on takođe, naravno, i čovek. I karakteristika Mesijine vladavine jeste večna pravda. Zatim psalam 72, gde se pominje opet odnos oca i sina, gde se pominje potomak, seme, večni presto, večna univerzalna vladavina pravde i mira. Ili šta da kažemo za psalam 110, u kome su oni poznati tekstovi: "Reče Gospod Gospodu mojemu, sedi meni s desne strane, dok položim neprijatelje tvoje za podnožje nogama tvojim." Gospod se zakleo i neće se pokajati, ti si sveštenik po redu Melhisedekova. Jel primećujete ovo? Znači, Gospod Gospodu kaže: sedi meni s desne strane, ja treba da položim neprijatelje po tvoje noge. Opet referenca na ono što je Bog obećao za ženinog potomka, za Evinog potomka, staće zmiji na glavu. I takođe ovde vidimo da je taj potomak i sveštenik večno po redu Melhisedekovu. Dakle, ovaj psalam govori o ustoličenju Boga Mesije za kralja. On je sveštenik, on je posrednik, pokoreni su neprijatelji, noge se pominju, satiranje glave i konačna pobeda se pominje. I naravno, Petar to takođe pominje. Imamo u 118. psalmu Mesija kao ugaoni kamen, temeljac crkve. Imamo u psalmu 130. Mesija koji izbavlja narod od greha, ceo ljudski rod. I naravno, imamo ime Hristovo, Isus ili Jehošua, što znači Jahve ili Gospod spasava. Šta mi u stvari ovde imamo? Savršen
plan spasenja koji nam je Bog obznanio, u svim fazama tog plana spasenja sve se odvija po Božijoj reči i predivno je u našim očima. Ali ono što je jako važno, ovaj plan spasenja otkriva da taj Mesija nikako ne može biti išta drugo do i Bog i čovek na Božji premudar način. Mi u to ne možemo ulaziti, mi smo ljudi, ne možemo to nacrtati, izvesti iz jednačine, to je čudo Božje. I utelovljenje Mesino, i život, i čitav plan spasenja, jedino što možemo da uradimo je da se prospemo, ja kažem, pred Bogom u oduševljenju za njegovu premudrost i njegovu ljubav koja se očitava u tome da je Bog postao čovek, sišao s prestola, uzeo obličje ljudsko i kao takav se prineo na žrtvu i da danas Hristos posreduje za nas kao Bogo čovek, kao taj sveštenik po redu Melhisedekovu, posreduje za nas i poziva se pred Ocem na svoje zasluge i mi koji se uzdamo u te zasluge možemo stajati pred Bogom kroz Hrista i biti prihvaćeni kroz njegovu žrtvu. Kaže, to bio od Gospoda i divno je u očima našim. Čitava Biblija i čitava istorija čovečanstva takođe ima svoj fokus, ima svoj taj neki vrh levka u Mesiji koji je nada čovečanstva. I dragi moji, nije sve jedno ko je taj Mesija za mene i za tebe. Nije sve jedno ko je Isus Hristos za mene i za tebe. Da li je On samo stvorenje? Da li je On samo sin? Ili je On božanski sin, Bogo čovek, Bog stvoritelj, koji u jednom trenutku iz Božije ljubavi i milosti, na čudesan način, postao jedan od nas, i došao da ostvari ono što Adam nije mogao sa svojom palom ljudskom prirodom, već je morao da čeka tog svog potomka koga je Bog obećao. Hristos je Bogo čovek u koga možemo verovati. Zar nisu to i anđeli kazali kada se Isus rodio? Kaže, danas vam se u Davidovom gradu rodio spasitelj koji je Hristos Gospod. On je Davidov potomak, on je spasitelj, on je Mašijah, on je Mesija, on je Gospod. Novi zavet kao Božija objava koja je došla posle starozavetne objave. U Isusu iz Nazareta prepoznaje starozavetne objave o Mesiji. E sada možemo da se zapitamo, zašto u Isusovo vreme neki ljudi nisu prepoznali u njemu obećanog Mesiju? Koji je razlog? Ako je ovako divan stari zavet, evanđeoski usmeren, ako su ovako moćni tekstovi u spisima i svicima starozavetnih knjiga, zašto su Jevreji odbacili, neki kažem, ne svi, zašto su odbacili, zašto današnji Jevreji, sekularni ili oni koji su religiozni, ali ne prihvataju Hrista za Mesiju, zašto ga odbacuju kada čitav stari zavet govori o neophodnosti postojanja Mesije koje je božansko, ljudsko biće koje će postradati, ali koje će vaskrsnuti. Zašto nisu prihvatili Hrista kao takvog Mesiju? Dva su osnovna razloga. Sigurno nije razlog nedostatak dokaza. To apsolutno ne dolazi u obzir. Dva su osnovna razloga. Službeni judaizam Isusovog vremena je jedan od razloga, zato što su zanemarivali božansku objavu danu u Mojsiju, prorocima i psalmima. Evo jednog dokaza, dragi moji, da je ta službena religija tog vremena bila razlog za odbacivanje. Evo šta kaže tekst. U Mateju 22, 41-46. A kad se sabraše fariseji, upita ih Isus govoreći, šta mislite za Hrista? Čiji je sin? Rekoše mu, Davidov. Reče im, kako dakle David njega duhom svetim naziva gospodom, govoreći, reče Gospod Gospodu mom, sedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje podnožje nogama tvojim. Kad dakle David naziva njega gospodom, kako mu je onda sin? I nikomu ne mogaš odgovoriti ni reč, niti smede ko od tog dana da ga zapita više. Isus Hristos kaže ovim ljudima, Mesija nije samo potomak ljudi, nije samo čovek,
Mesija je i Bog, jer David, nadahnut svetim duhom, za tog Mesiju kaže da je on Gospod, da je on Bog, kome će Bog kazati, sedi meni s desne strane, dok položim neprijatelje tvoje podnožje nogama tvojim. Dakle, Jevreji Isusovog vremena nisu imali opravdanje, pismoznalci pogotovo, nisu imali opravdanje da mi mimoiđu ovako bitne informacije. Dragi moji, sad ću reći jednu kapitalnu stvar i možda tešku za neke. Današnji hrišćani nemaju pravo, nemaju opravdanja, bolje rečeno, da prihvate Hrista za Mesiju, ali da ga ne prihvate kao Boga. Jer sva pisma, pogotovo Starog Zaveta, ali i Novog Zaveta, govore o Mesiji kao nekome koji je podređen Bogu Ocu, koji je stvorenje, koje će biti most nad ponorom greha, ali također govori onome koji je jednak Ocu, koji je onaj koji jeste, koji je Gospod, Bog, i jedino kao Bogo čovek, kao takav može biti spasitelj. Ukoliko ne prihvatimo Hrista kao Boga, nikakvo opravdanje pred Bogom za to nećemo imati. Prepoznavanje Mesije je duhovno pitanje koje zahteva duhovni odgovor. Kaže Božja reč u Marku, ispunilo se vreme, približilo se carstvo Božje, pokajte se i verujte evanđelje. Znači, prihvatanje Mesije nije moglo biti deklarativno, ono podrazumeva određene zahteve. Mi treba da se pokajemo, da doživimo metanoju, promenu uma, ostavljanje greha i treba da verujemo evanđelje, ali ne samo da verujemo na ustima, već da živimo po standardima Mesijinog carstva ili kraljevstva ljubavi i pravde. Dragi moji, Biblija kaže jasno da Hrista ili Isusa Gospodom možemo nazvati samo pod uticajem Duha Svetoga. Kome se duhu vi danas pokoravate? Da li prihvatate od celog srca da je Hristos ne samo čovek, ne samo Evin potomak, ne samo Marijin potomak, već i Bog, utelovljeni Bog, Emanuilo s nama Bog, koji je napustio presto, postao jedan od nas, da bi kao takav mogao nas koji smo sinovi ljudski, sinovi greha, da preobrazi u svoje obličje i da od nas učini novu tvar, sinove i kćeri Božije. Mi smo pozvani da verujemo u Božiju objavu i nije sve jedno šta ćemo kazati Bogu na njegovu objavu. Zašto u naše vreme neki ne prepoznaju u Isusu obećanog božanskog Mesiju? Ja mislim da iz istog razloga iz kog to su učinili i ljudi u Hristovo vreme. Zato što ne prihvataju jasnu objavu plana spasenja u Bibliji. Ne prihvataju jasnu objavu Biblije o identitetu tog Mesije. Ni danas, kao ni onda, ljudi ne treba da se plaše da će da izgube nešto ako prihvate Mesiju Isusa Hrista. Nebeski Otac Duhom Svetim nas vodi ka tome da doživimo iskustvo susreta sa Bogo čovekom Isusom Hristom i da nas ta lepota objave ljubavi Božije slomi u pokajanju. Ostavljanje loše prakse, svog ranijeg grešnog života, sebičnog, oholog života i sada sleđenje spasitelja Isusa Hrista beskrajno je vrednije i donosi sa sobom više koristi nego što se može i pretpostaviti. Dragi prijatelji, draga braćo i sestre, pozivam vas da predate svoj život Isusu iz Nazareta, božanskom Mesiji, koji je postao jedan od nas i upoznao naše iskustvo patnje, koji je dao svoj život za otkup naših greha, kako bismo mi mogli da živimo večno, i koji će doći uskoro, kako bi konačno eliminisao zlo i uspostavio svoje carstvo pravde, mira i radosti. Isus uskoro dolazi, ali više ne kao poniženi čovek. Sada dolazi kao Bog sa hiljadama svojih anđela koji će ga pratiti. Dolazi da uzme k sebi sve one koji su ga za života prihvatili kao svoga spasitelja i svoga Boga. Šta ćeš ti njemu tada reći? Da li će te on tada prepoznati kao svoga
ili ćete prepoznati kao onoga koji je ustajao na njega koji mu se protivio. Nemojmo da se protivimo Bogu i duhu njegovome, dozvolimo duhu da nas uveri u silovitu lepotu evanđelja koju vidimo u poniženom Hristu, u vaskrsnom Hristu i u Hristu koji konačno dolazi kao car nad carevine. I nek nam taj Bog, Gospod Isus Hristos, pomogne da danas živimo u njegovom carstvu i da njegovo carstvo živi u nama i da to svi ljudi vide, da budemo nalik na njega. Da bismo bili nalik na njega, trebamo da se učimo od njega i trebamo da gledamo u njegovu lepotu koju nalazimo na stranicama Svetog Božijeg pisma, pisma ljubavi koje nam je Bog poslao. I ja vas još jedan put na kraju podsjećam da naručite Sveto pismo na mailu koji će biti u opisu videa i da uzmete svoj primjerak i da ga čitate, pretražujući ova pisma, ne da nađete u njima neku svoju pravednost, nego da nađete pravednost Isusa Hrista, pravednost kojom se spasavamo i opravdavamo pred Bogom. Neka vas Bog obilno blagoslovi u vašem životu i neka vas vodi. To je moja i molitva i želja za vas. Sve vas od srca još jedanput pozdravljam.